Ovaj projekat je veoma važan za nas, pre svega zbog toga što ćemo proširiti delatnost ZIP centra, biznis inkubatora, koji već 7 godina uspešno posluje u našem gradu. Ovom prilikom hoćemo da damo bolje uslove i okvir svim onim inovacionim projektima, kako je gradonačelnik rekao pri svom obraćanju, pre svega IT zajednici, međutim nećemo zaboraviti ni one ostale koji imaju inovacione ideje, da mi budemo oni koji ih podržavamo. Ovim projektom predviđene su tri komponente. Prva je adaptacija prostora, druga komponenta se odnosi na opremanje, a treća komponenta se odnosi na dve vrste obuka koje će biti sprovedene kod prvih naših polaznika. Ono što je veoma važno za nas, što ćemo ovaj projekat umrežiti sa projektima koje već realizujemo u gradu, kao što je pre svega Znanjem do posla, kao što je program Helpa, kao što su programi podrške koje naš grad pruža, programi podrške Nacionalne službe za zapošljavanje, i kada sve to sakupimo i stavimo da teče u isti tok, mislim da će rezultati biti neizostavni. Ono što ja očekujem jeste da u januaru mesecu već imamo otvoren naš startup centar i da će svi oni koji su i nezaposleni, koji imaju dobre ideje, koji žele da pokrenu svoje firme kao i do sada, obraćati se nama, s tim što će sada imati mogućnost da imaju mnogo bolji vid podrške.